ko njega vidi, vidi Boga, ko njega ne vidi, taj je u tami. O ocu i sinu. Ko vidi mene, vidi onoga koji me posla. Sveto evanđelje po Jovanu. Ko vidi svetlost, vidi i sunce s druge strane, to jest, zar može neko vidjeti sunce ne videći svetlosti? Da nam sunce ne šalje svoju svetlost, niko od nas ne bi znao za sunce. Sve naše znanje u suncu mi smo dobili pomoću svetlosti koja je od sunca. Nikada niko nije video sunce pomoću neke druge svetlosti, a ne one koja je od sunca. Tako je i sa našim poznanjem oca pomoću sina. Ko ne zna za sina, ne može znati za oca. Ko pozna sina, pozna i oca. Ko vidi sina, vidi i oca. Bog se ne može poznati bez svetlosti svoje, koja dođe među ljude. Svetlost očeva jeste sin. Ja sam videlo, rekao je Hristos, i videlo se svjetli u tami. Fizički svet bio bi sav tama da nije svetlosti od sunca, a duhovni i moralni svet i sav život ljudski bio bi tama da nije svetlosti koja je od oca, a ta svetlost jeste Hristos Gospod. Vaistinu, braćo, nema prave svetlosti koja osvetljava biće Božije kao što je Hristos Gospod. Ko njega vidi, vidi Boga, ko njega ne vidi, taj je u tami. Gospode, Sine Božji, pomozi uvek duhu našem da tebe vidi i kroz tebe, Oca Tvog, Nebesnog i Duha Svetoga Utještelja. Trojicu, jednu bitnu i nerazdelnu, kojoj neka je slava i hvala vavek. Amin.